Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću da napravim jedno slano pecivo, jedne grickalice. Vrlo brzo se prave, a verujte, izdašne i veoma ukusne. Sve što mi danas potrebno je oko 500 g brašna. Dodat ću brašna, neću sve. Dodat ću pola kockicu kvasca, znači negde oko 20 g. Vi, ako koristite suvi kvasac, možete da stavite i pola kesicu suvog kvasca. Pripremila sam mast, mast je sobne temperature, znači svinjska mast, 200 g. Umesto masti vi možete staviti 250 g margarina. Dodaću pola kafene kašičice šećera, dodaću jednu punu kašičicu soli, jedno celo jaje, 100 ml običnog mleka. I ono što posebno čini ove krekere ili grickalice, da kažem, je kuvani krompir. Znači ja ovdje imam 200 g kuvanog ispasiranog krompira. Znači samo skuvate krompir i ispasirate i zamesit ću testo. Krompir da jedan veoma lep ukus. Zamesila sam testo. Dodat ću samo još malo brašna, umesit ću ga. Ovako umešeno testo ću sada da ostavim da odstoji, znači ne u frižideru, na sobnoj temperaturi. Pokriću ga da ne uhvati koricu. Testo je ostajalo i sada ću da ga lepo umesim. Testo upijem brašno zato što u sebi sadrži mast. Slobodno stavite brašno i mesite. Režu sam već uključila na 200 stepeni da se ugreva i kad budem stavila slane keksiće, grickalice, kako god želite da ih nazovete, smanjit ću na 180. Bitno da se samo testo lepo umesi. Vidite, testo treba da bude ovako elastično. Slobodno stavite brašna. Razvući ću ga u prilike debljinu prsta. Pripremila sam ovde modlice, pošto je mom unuku danas rođendan, pa će onda motivi biti sa nečim što će njih da interesuje. Evo imam jednu diseku. Ove moje grickalice za dečicu su spremne. Namazat ću ih umućenim jajetom. Možete da stavite preko njih susam, može kim. Sada ide u režnu. Testo koje mi je ostalo, premesila sam, pravit ću dalje. Još jedan plek sam napravila i ovdje ću imati za još jedan. Znači skoro 3 pleha od ove smese imate, izdašno je, a veoma okusno. Ide i ovaj pleh na peče. Evo, dragi prijatelji, krekeri su ili slano pecivo, kako god želite, spremni, gotovi, stvarno su izdašni. Probajte, mislim da se nećete pokajati jer stvarno ima izvanredan ukus. Želim vam svako dobro i prijatno. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!